Ko tebi dade volan, papa, keda nepismeni pička ti materina. Ste vi, gospodine, malo potegnu? Ne bih, hvala, na antibioticima sam. Pa vidite li dijete u pičku materinu? Će liko stati? Pa hajde! Hajde, što čekaš? Je li o njemu realna brzina? Može i brže, Ma, da ti pravo kažem, ne može slabo vući. Jebu ga karike. onako samo pitam. Aferim, Armine, aferim. Ništa, pajda moje nema bez Harmonike. Sve ovo danas drugo što tam daraju, sve to zakurac se opostiš. Armine, znaš koliko je soba ovdje? Evo, samo tren. Šti sam da uđeš. A nemoj vati pare na ulici. Gdje da ti uzmem nešto drugo, ajde. Hajde kad si navalio. Kako ljudi srede jebać. Ko apoteka. Hoš još jednom? Tu ti je porcija sa salatom, imaš sve. Ne treba mi. Šta si ti dali, sine, ili to neka akcija? Nije. Pa šta je onda? Ma obosni nešto. Znam da je obosni, kakva je tema? Opet o ratu. Je li gospodin za nešto popiti? Batal viskija. Može ovaj crni. When you said yes, upaljač. Od gospodina za šankom. Koma. Don't look at him, come on. Danke schön. Živjeli. Nema problema, živli. Nema problema, nema. Probaj evo. Slično je koji kod nas. Ima i salame, samo ne znam je li pileća. Tu je taj švedski stol. Možeš uzmat koliko još puta. Nasmij se malo. Ajde malo više. Armine, mladiću, možeš ti to bolje? Jel ti sram? Ma nije me sram. Pa jel te boli nešto? Ma šta mi me bolo? Sve je u redu. Slušaj, Armine, Ma dobro u redu, evo, staću ja, evo. Jel može ovako? Ma ne treba mi, stvarno mi ne treba, samo sam gledao. A da uzmem dok nisu zatvorili? Ma imaš to svugdje, šta će mi? Hajde ba, to je gotova stvar. Ma nemoj sad kupovat tu. Vidiš Kine kolika je. Jesi ti vidio one ajde? Prava cura. Ja sve nešto kontam, nije dobro da žensko ide rano od kuće, ali Boga mi ona se pravo snašla. Vidio Panasonica, novi. Mogli su vola kakve muzike pustiti. Šta će ti muska? Onako zbog atmosfere, kod da smo nasahrani. Pa eto, pita da ti pusti ako ti sluša. Ma ja vama skroz zaboravio reći da Armin svira harmoniku. Pa oni nemaju pojma da ti sviraš harmoniku. Will you play authentic music? Će svirati originale. Armin, on sve svira u originalu. He will. Great. Ne znam koju ću. Razvali halde, ajde. Stiglo je proljeće, a mene isti stari nemir pokreće. Da se šunjam noću kradom tvojom ulicom. Pa Armine, to je samo za početak da te ljudi čuju.
Eno ti Bosne. Pa opet ljudi žive. Nek živi. Stuttgart. Stuttgart. Dobar je Stuttgart. Samo mi malo više volimo ubaciti Bayerna. Bayern die Besten. Ja. Salih Hamidžić. Salih Hamidžić. Bosnije. Deutschland gut. Ja. Prava zemlja. On voli da glumi, on zna šta je film. nicht. Daj nam 2 piva kad ti kažem. Pa donesi. Ich muss um Schlaf Moraš, gehen. samo da ti kažem. Ja, git's. Bayern sind es hier. Ajde se u pičku maternu i ti film. Momak, da te pitam nešto. Znaš ti od 1000 djece koliko njih zna harmoniku svirat? Ne znaš, ali? Jedan ili nijedan? Ajde u pičku maternu. Armine, jesi ti ovo pušio? Ko je pušio? Ma nisam ja. Ma nek si pušio, što ima veze što si pušio. Aj sa mnom jednu zapala. Ne pušim ja, šta ti je? Aj sine, zapali jednu s ocem. Nek si pušio, što ima veze. Aj bolam, zapali, slobodno. Armine. Slobodno ti završi cigaru, nema problema. Nije to ja onako, nisam htio. Sam dobro svirao. Ja šta sam? Armine! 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 Armine. Armine, sine. Armine. Armine! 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 Armine. Armine! Armine. Ma šta je? Nije ništa, eto, jedan da se ne ohladio.